Ovih dana smo svedoci da navijači Partizana viču Vučiću pederu. Da li su navijači u pravu? Jesu, i to potpuno, jer je Aleksandar Vučić ne peder, nego pederčina i kao ličnost, a i praktično kao homoseksualac. Šta vam je sve Aleksandar Vučić govorio dok vas je muvao u Sarajevu, gde ste zajedno bili u kasarni Slaviša Vajner Čića? Pa u startu mi je govorio ono što nije mogao da uradi. Govorio je, kad budem svršio u tebe, neće ti biti muka, već milina. Da li je Vučić prvi dečko sa kojim ste bili u životu? Jeste, prvi mi je. Znači, on vam je prvi. Dobro. Da li je Vučić aktivan ili pasivan? Pa, on je isto kao što je pričao da neće mi biti muka nego milina kad bude slušavao u mene, tako je i pričao da je aktivan. A na kraju, kad je skinuo, kad smo došli u jedan magazin, polni organ mu je bio potpuno opušten. Kleo se da je se jako uzbudio, kao popio je neki alkohol, pa da je to kao bio razlog. A u suštini bilo je sve kontra od onoga što je pričao, da je aktivan, a pokazalo se da može biti samo pasivan. Dakle, vi mislite da on nije sigurno napravio sina Vukana, jer evo ja ću podsjetiti i cenjene gledaoce da je priča o Vukanu bila nekoliko dana nakon onog mog velikog intervjua na Balkan Info kod Teše Tešanovića, koji je pogledalo preko 1,5 miliona ljudi i oni su, trebalo im je par dana nešto da smislili su Vukana. S obzirom da sad kažete da je pasivan i da je sa vama bio pasivan, da ste vi bili aktivan, da li mislite da je on uopšte mogao napraviti Vukana? To je sad moje sledeće pitanje. Ja sam siguran da nije mogao napraviti dete, jer nije mogao da ima erekciju. I on je to objašnjavao da to i nije važno, da su važne emocije unutrašnje, a to manje više. Tako da bez erekcije se ne može napraviti dete. Da, ja sam čuo da je on navodno koristio u zadnjih godina i testosteron, tablete, kao i neku mast. Da li možda uz podršku tog testosterona je bilo moguće nešto, to ne znam, ali u svakom slučaju i Bojan Pajtić i brojni drugi imaju decu, tako da ni to ne znači ništa. Da pređemo sada na 24 pitanja, ako se slažete, kao na poligrafu. Mi smo, ja i vi, da kažem, i Brkić smo u redakciji Tabloida već vodili ovaj razgovor. Sada ćemo ovako pred očima srpske javnosti da čuju iz prve ruke, kao na poligrafu. Vučić stalno pominje poligraf, ajmo i mi na poligraf. Da li ste pozdravljali Vučića i komunicirali sa Vučićem 2011. preko mene dok sam bio u njegovom kabinetu? Jesam, i to više puta. Dobro. Koja klasa i kada ste sa Vučićem bili u vojsci? Možete mi reći taj VES, možete mi reći vojnu poštu i sve da bi gledaoci čuli. Mi smo bili VES 11-10-1 u mart. Klasa je martovska 89. do 90. godine, a vojna pošta je bila P327/3D, koliko se ja sećam. Da li ste vi sa Vučićem imali intimne odnose u Sarajevu? Jesam, i to više puta. Dobro. Koji ste tačno rod vojske bili? Vi? Mi smo bili specijalna pešadija. Dobro. Da li ste vi peder ili ste biseksualac? Ja sam biseks, mogu i sa jednima i sa drugima, imam i 3 dece, oženjen sam. Dobro. Vi ste mi poslali sliku, malo je mutna, našli ste je pre neki dan u vašoj ličnoj arhivi iz vojske. U toj slici koju ću ja sad pustiti, a Vučića sam zaokružio u crveno, vi tvrdite da je on taj u prvom redu. U kom redu ste vi bili na toj slici? Ja sam u 3. redu. Dobro. Ko je sa vama bio, da kažem, od poznatih komunista, od njihove dece, pošto je to bila kasarna, jeli, za privilegovane komunističku decu,
Vučić je naravno među vama bio i najprivilegovaniji, pošto je njegova komunistička porodica bila u to vreme izuzetno uticajna i kao saradnik UDBE očigledno u to vreme. Recite mi, ko je još od dece poznatih komunista bio sa vama u kasarni? Pa tu je bilo dosta poznatih likova. Bio je, na primjer, Boris Nauković, pevač, kompozitor, muzičar, koji se bavio estradom. Bio je i fudbaler, on je kasnije otišao začapljeno u Prekomandu, tamo je bio centar za obuku vojnih vozača i on je prošao posle to tamo, tu obuku. Tako je pričao kad je posle dolazio u kasarnu. Bio je i Refik Šabananović, poznati fudbaler, železničara iz Sarajeva, potom Crvene zvezde, a i reprezentativac SFRJ. A pre nas je bio Ivo Natić, košarkaš Cibone, a i Partizana, isto reprezentativac, kao i pokojni Velibor Matijašević, prvi predsjednik Skupštine SAO Krajine, i još mnogi poznati koji su imali veze i koji su i slali tamo da ne bi osjetili težinu vojnog roka, da bi mogli da treniraju, da se bave tim svojim pozivima i tako. Dobro, dakle, lepo društvo, dece komunista i udbaša, unuka se skupilo u kasarni Slaviša Vajnerčića, očigledno. Recite mi koji Samo su takvi mogli doći tamo. Samo su takvi mogli, dobro. Recite mi koji nadimak je Vučić imao u kasarni, s obzirom da ste sami rekli da se uvlačio kapetanu Perišiću u dupe, kako ste ga vi zvali tamo? Da li imao neki... Imao jedan specifičan nadimak, Žuti nos. Žuti nos. I da se uvlačio u dupe kapetanu Perišiću, pa smo dali zbog toga. Vi ste mi poslali Facebook stranicu kapetana, ja ću je pustiti na početku ovog videa, tako da će građani moći i samo kapetana Perišića da pitaju o svemu tome. Da li je Vučić u to vreme imao velike kokošije, grudi, sise? Evo ja sad vidim, nosim jednu košulju ispod, on mi je jednom prilikom rekao Đorđe skini, jer se providi, kao navodno je bila crna ispod ovoga moje košulje, a trebali smo zajedno izaći na konferenciju i on je tražio od mene da se skinem u njegovom kabinetu, da on kao da bude moj modni kreator. Malo sad da se našalim, da li je on i u to vreme imao te ogromne kokošije grudi koje sada vidimo kada obuče neke tanje majice, da ima veliku ginekomastiju i da je kao neki ginekomastif, da mora jednostavno na operaciju, da ima višak tih ženskih hormona. Da li je i u to vreme imao te velike sise kao danas? Pa jeste, uvek je bio, što bi mi to rekli, tetkica. Bio je takav i to što je sa vama pred tu konferenciju radio, to je voleo da radi, da gleda muškarce. Išao je na kupanje i kad mu jeste red i kad nije, samo da bi bio gledao gole muškarce i to su sve bili, u principu smo bili mladi ljudi, ovi su bili sportisti, ovi manekeni neki i tako, ali je to upražnjavao kao on drži do higijene puno, pa išao stalno da gleda. Znači muvao se tamo oko duš kabine, oko kupatila malo češće nego što je to baš iz higijenskih razloga, to hoćete da kažete? Tu nije bilo tuš kabina, to je bilo onako prostorija jedna sa keramičkim pločicama gde je bilo po 20-30 tuševa istovremeno ljudi, onda je imao na izobilje da gleda golih momaka. Recite mi, kakav je odnos Vučić imao sa ostalim vojnicima tamo u kasarni? Pa njega su svi tamo ponižavali, maltretirali, jer ajde što je bio tako tetkica, nego je i špionirao komandi, ko zakasni, ko beži na izlaz, ko šta, ko zapušava, i onda su ga ljudi maltretirali, a i jednom prilikom su hteli da ga ćebuju, ali su ga zaštitili iz komande. On je, ćebovanje, to je kad bace ćebe na vas, noću ne znate ni ko je, pa vas šutiraju onako iz tuku dobro, ali on se i hvalio da ima zaštitu državne bezbednosti i samim time i vojnog kosa, i onda je on to, lako su ga zaštitili. Dobro, a recite mi, kako bi opisali, da kažem, njegove usne? Pa, te usne su bile sjajne za dobar apelacio i kao zgažene trešnje,
i bio je dobar u tome jedino. Vi ste možda i drkali zajedno ili niste? Pa, on nije mogao da ima erekciju, on je voleo da gleda kako ja to radim i radio mi je često selacije. I to tako je, prvo je bi kleknuo, a onda bi kako vukao me je dole i legao je. I u ležećem položaju me radije felacija, a ja bih onda kleknuo iznad njegove glave i punio ga u usta. Da, to mi zvuči poznato, pošto i drugi njegovi momci su opisivali na sličan način svoje iskustva sa njim, da je čak tražio i da isključe telefon. U to vreme nije bilo mobilnih, ali on je tražio da se telefon ostavi u kancelariji pored. Dakle, vodio je uvek dosta računa o toj diskreciji, kao i u izboru stanova gde se sa njim sastajalo. Moralo je biti negde visoko i tako u zgradi, da ne bi iz susednih zgrada moglo da se snimi, vidi. Tako da, međutim, mi imamo u tabloidu 12 već svedočanstava i sva se poklapaju jedna sa drugima. Šta je vas otprilike najviše palilo kod Vučića na telu i uopšte? Pa to najviše te usne i imao je onako veliki jezik, pa je me dobro zadovoljavao. I ja bi ga onda na kraju, kad bi se je uzbudio, uhvatio bi ga za uši, da bi morao da mi proguta suspredu, da ne bi mogao da se prednegi. Šta bi uradili danas kad bi bez obezbeđenja negde sreli Vučića na ulici? Pošteno bi ga izudarao zbog toga što se otuđio od naroda i što radi kriminal, korupciju i sve ta zla. Sad čujem da je tamo i melju ljude u ćevape i da je on to sve organizovao i sponzorisao. Dobro bi ga izudarao, pljunuo bi ga, sve najgore bi mu uradio. Znači, vi ste i dosta fizički ovako jači od njega, mogli bi ga izudarati pošteno. Pa on jeste bio onako vižljast, visok to, ali je bio tetkica, svakoga je mogao maltretirati u kasarni, istući, šutati, ponižavati, tako da njega i daleko niži od njega može lako istući. Da, vi ste meni čak rekli da je nekom prilikom kao neka kofa vode bila stavljena iznad vrata, pa kad on otvori da ga polije. Dakle, iako je bio ćata, vi se niste njega plašili, vi ste njega ipak maltretirali. Nikoga se nije, svi su ga maltretirali i vidjeli su da je on tetkica i onda su ga šutali, ponižavali, vređali, pričali viceve, zvali ga tetkice, žuti nos, svašta trukaro su mu svi u prolazu vikali, ja ne znam kako on to mogao sve, a on je bio mrtav vlada na nije se nešto uzbuđio zbog toga, jer je više se uživao u tu ulogu i on je više drukao nego što su i tražili od njega. Vi ste mi rekli čak da je jedan od vaših kolega bio iz Osijeka i da ga je Vučić pitao da li navija, za koga navija. On je očekivao valjda neki hrvatski klub i ovaj je rekao, kaže, navijam za Zvezdu. I Vučić je bio šokiran kako ti iz Osijeka da navijaš za Zvezdu. Dakle, on u to vreme, sa 20 godina, uopšte nije znao da Srbi žive u Hrvatskoj. Dakle, bio je toliko glup da je bio, kaže, kako ti iz Osijeka za Zvezdu. Da li je to istina? Jeste, on je mnogo lutao u mnogo čemu. On te osnovne stvari nije znao, koliko je živelo Srba u Hrvatskoj. Kako ocenjujete njegovu vladavinu Srbijom danas? Pa to je jedna velika diktatura, tiranija, to je teško naći reči za to opisati što on negativno radi po Srbiji i srpskom narodu i celoj državi i celoj naciji. I svim ljudima drugim koji žive tamo, koji nisu Srbine, okej. Da li ste vi njega pocepali? Pa, nisam ga pocepao jer ja sam bio nežan, a on je bio širok razrađen, on je imao mnogo seksualnog iskustva pre toga, homoseksualnog. Da li vi imate... A moj upelinski tanak, ja sam bio nežan i polako, ja sam uživao u tome i nije čak ni puno stenjao. Znači, Vučić nije puno stenjao. Dakle, da li imate utisak da ste mu vi bili prvi ili on imao već neka iskustva iz Beograda i ranije?
Nisam bio prvi, sigurno, to se videlo se po njegovom manosu da je razrađen, videlo se po njegovom kako felaciju radi, videlo se da ima iskustva i rutina, to je očito bilo. Da, ali kad vidimo i te usne i taj kravlji jezik i uopšte celu pojavu, očigledno je da nije straight. Sa tim sisama i usnama i kravljim jezikom već je imao sise od likane, to sigurno. Recite mi, da li je on vas zavodio ili vi njega? On je mene zavodio, jer on se meni baš nešto i nije dopadao da bih ja njega prvi zavodio. To mi nekako nije padao na pamet, nego on se posle ulizivao tamo i nije bilo, nisam imao drugog izbora. Nas dvojice smo samo tamo bili i gledali i jednostavno, ajde, za nuždu bio je dobar. Recite mi, sad kao na poligrafu, a prikačit ćemo vas, hvala Bogu, i na pravi poligraf, čućemo se i preko Skype-a sledeći put. Recite mi, koliko puta ste imali odnos sa Vučićem i koliko je taj odnos dugo trajao? Koliko je on bio izdržljiv? Najmanje jedno 4-5 puta sa nekim, najmanje 10 minuta, najviše 20, jer nije bilo baš nekih uslova, imali smo i strah da neko naiđe. To vreme to je tretirano jako loše i mogli bi imati velikih problema. Mada je on govorio da će to sve srediti preko UDBE i preko KOS-a, i ako se do toga dođe, ako se to desi, ali ja ipak nisam mogao da se opustim, jer to tada nije bilo baš normalno kao ovde u Americi. Da, kod vas u Americi je to prihvaćeno, a u Srbiji, jel tako, je drugačije i posebno u to vreme u Jugoslaviji si verovatno, ja mislim, po krivičnom zakoniku mogao i u zatvor da završiš ako te uhvate negde na javnom mestu, a posebno još u kasarni bi to bio i još veći skandal. Recite mi kako ste vi dospeli u tu kasarnu za decu povlašćenih komunista, šta su bili vaši roditelji? Moj otac je bio vojni ataše u Sjedinjenim Američkim Državama i onda bi je rekao ideš tu i tu da služaš vojsku, bit će dobro, to je jedna kasarna, onako, okej, sve i šta god bude trebalo, na kontaktu smo, bit ćemo, i tako je i bilo. Da li bi vi bili spremni na poligrafu ili u nekom narednom uključenju da potvrdite da ste imali seksualni odnos sa Vučićem u kasarni Slaviša Vajnečića? Da li ste spremni, kao što Vučić viče stalno, hoće na poligraf? Da li bi vi prihvatili da vas prikačimo na poligraf? Ja jesam, spreman sam to potpuno da prihvatim, jer to je prosto bilo tako, to je istina i šta tu sada, ne vidim razlog zašto ne bih. Da li osjećate da vam je nakon ovog intervjua život ugrožen, kao što je ugrožen i meni, od strane Vučića i njegovih bandita? Znamo da BIA šalje iz zatvora brojne ljude da likvidiraju po dijaspori i da je to opšte poznato još iz Titovog vremena pa do danas, da oni puste nekog iz zatvora da likvidira disidente i ljude koji kritikuju ili recimo svedoke poput vas. Ja vam se zahvaljujem na hrabrosti. Da li ste svesni da vam je život sada ugrožen? Jesam, svestan sam i čuvat ću se. Manje ću se kretati sa našim udruženjima, jer tamo mnogo ljudi druka za UDBU. To je tako, mnogo popova u crkvi druka za UDBU, većina. I onda mi je jasno kako su i Broz i njegova UDBA, odnosno Josip Broz Tito, dolazili do ljudi u emigraciji koji su bili nacionalni onako orijentisani i protiv režima i preko crkve su najlakše dolazili do ljudi. Da, ja ću podsjetiti i vas i naše gledaoce da recimo Kačavenda sam kaže da je imao kodno ime Pablo kao saradnik UDBE, što je naravno i danas jednom saradnik uvek, tako da očigledno je crkva brojne vladike i popove tu instalirala još iz tog komunističkog perioda, kao i decu komunista. Pa ljudi dođu pa se ispovede tim popovima, onda oni to prenose dalje, da. Zlo, baš je zlo. Tako da UDBA je vrlo lako dolaze, ja sam to shvatio, da je to zapanjujuće i lako jednostavno mogla doći do bilo koga. Šta vi osjećate danas kada čujete Vučića?
Koji osjećaj ima? Osjećam gađenje u prvom redu zbog svega toga što radi, što se tako ponaša i ja ne mogu da se načudim da je takav čovjek uopšte došao na tu poziciju tamo. Mi to u Srbiju gledamo srpstvo, gledamo ovo je sve naopak. Vi ste svi tamo bili privilegovani, to je bila kasarna za privilegovane. Međutim, i među vama privilegovanima Vučić je bio još više privilegovan. Da li je to tačno? Jeste, tačno, najprivilegovaniji je bio. To se vidjelo da ima veliko zaštitu i to ne samo zbog roditelja koji su to nešto bili članovi partije, državni službenici, nego daleko više zaštita, a to je upravo UDBA. Svi smo mi imali ljudi, naši roditelji ili rođaci su bili ljudi na položajima gdje su mogli to da nas smeste tamo, da pomognu, ali on je imao mnogo veću zaštitu i to je samo tako moglo u Boškoj da bude preneseno na Kosovo i on nije bio jedini u armiji, ali tamo u kasarni je bio jedini pošteđen obuke. Držali su ga kao malo vode na dlanu. Recite mi, gde je Vučić otišao nakon kasarne Slaviša Vajnerčića iz Sarajeva? Da li znate? Pa, on je se i hvalio da iza njega stoji UDBA i da mu pomaže, a i da meni može srediti sve ako hoću i posle vojske... A jeste čuli možda da je otišao u Brighton u Englesku? On je pričao da je otišao i javljao mi se posle odavde i bili smo u kontaktu preko telefona i da je išao tamo u Englesku i da je bio oko godinu dana, ali... Je li vam pominjao da tamo radi nešto ili je tamo otišao... Da je tamo budio kao dobar gej život, da je bilo da imao muškaraca dosta, da nije nikako pominja, nikakve mesare, nikakve gožđare ili nešto bilo drugo, nikakav posao. Jer ja sam ga pitao kako si, šta radiš, ipak je London skup, engleska je skupa, treba živjeti, treba. On je rekao da ljudi s kojima tamo vodi gej život da ga pomažu dobro i da mu je super. I on i njegov brat. Hvala vam na iskrenosti, dragi saborče. Neka nam je svima Bog u pomoći, a pre svega našem napaćenom narodu. Još jednom hvala u ime svih mojih pratilaca, u ime svih nevernih Toma koji su pričali, možda sam ja onaj intervju koji sam pročitao izmislio, što ste u ovom intervjuu potvrdili sve ono što sam do sada pričao, što ste ispričali Brkiću i meni, što je bilo u tabloidu. Hvala vam za slike koje ste poslali vas i Vučića iz vojske. Hvala vam na hrabrosti, hvala vam u ime naroda, jer istina mora da se čuje kakva god da je. Nema na čemu, to je najmanje što sam spreman da učinim i nazovite ako bude šta još trebalo, da pomogne o tom našem narodu i naše države. Eto, uz Božju pomoć da se naš narod oslobodi i da živi lepo kao što vi živite u Americi ili ja ovde u Holandiji, u pravnoj državi, u državi u kojoj je sloboda, u kojoj je blagostanje, u kojoj su velike plate, ali da bi to dostigli moramo imati institucije. Vučić je u Savamali srušio pravnu državu, svojim lažima svaki dan vređa zdrav razum, pustio je i Aleksandra Jovičića svog, pustio je i Andjusa i Sašu Mirkovića, dakle pusti ih niz vodu, dobije neke poene kod građana, a onda ih pusti. Dakle, sve je neka zajebancija, sve je neki cirkus, sve je neko zabavište, a posledica tih njegovih igara i igrica i njega i sudija i tužilaca je da su naša deca danas u Srbiji nažalost gladna, da Evropska unija u svom izveštaju piše da Srbija nazaduje, da nije pravna država. Bez pravne države, naravno, kao što vi znate u Americi, nema ni ekonomije. On je naravno svoje partijske ljude postavio za tužioce, pa i za sudije i sve je sveo na neki nivo dečijeg zabavišta. Dragi saborče i dragi saborci, delite video, prijavite se na kanal, čuli ste svedočanstvo iz prve ruke, vama se zahvaljujem, nadam se da vas nisam probudio, ne znam koja je sad vremenska zona u Americi i veliki pozdrav. Sve u redu, hvala, pozdrav i vama. Doviđenja.
Dragi prijatelji, u narednom videu, ako Bog da, ćete čuti i svedočanstvo o Drašku Stanivukoviću. Prešli smo dakle od novinskih tekstova preko slika na svedočenja naših izvora iz tabloida. Ja se još jednom zahvaljujem i ovom gospodinu i svima ostalima koji su spremni da se žrtvuju za slobodu Srbije. I ja sam žrtvovao i najvišu poziciju koju sam imao i platu i mogućnost da vidi majku, ali sam siguran da Bog voli borce za pravdu i istinu, a pre svega slobodu. Sloboda će pobediti. Do pobede, dragi prijatelji. Delite video, prijavite se na kanal. Istina, istina, istina.